Dobrodošli u srpski tutorial. Ovdje ćemo vas naučiti mnoge stvari. Šta treba, a šta ne treba. Pa počnimo. Bitno napiše seksi. Ovako. Pogledajte. Idete na prvi novi svet. Ako to ne ideš, odak je poništi i jebi ga isključi. Ali na prvi novi svet. Nazvat ćemo ga, vidjet ćete tek. Bačka Topola, ovo je selo grad, napravi novi... pardon, imate još neke opcije sveta. A dobro, to ne zanima sigurno. Napravi novi svijet. Pa, sad ćete da vidite kako se živi. Vidite, ovo mi je bug, ne znam kako da ga rešim. Ako neko zna, neka mi javi. Empty recycle bin. Opa, vidi ovo, uvodi se. E pa, Bog nas posla slučajno vamo. Meni ovdje nešto zumira, meni ovdje nešto ne valja. Čekaj, šta sam ovdje sjebo? Pa, vidi ovo nešto mi kući. Daj, brate. Opa, ovce. Ovce morate da imate. Ako ne imate, jebi ga, nema kreveta, nema spavanja, ubit će vas zombi. Kolji ovcu. Ovca, jeste da vam ne daje mesa. Ne daje mesa, ali daje vuna. Vuna od ovce, dobra za krevet. Dođi vam, gdje si dupala ovco? Dođi van, pa, treba vam 3 vune i 3 daske. Dođi mala, odi vamo, dođi da te ja pregledam. Gdje ćeš? Čko, me zajebala. Ne mogu da verujem da me ovca prešla. Trkni. Jebi ga. Nema veze. Tu ima još jedna ovca. Koljimo ovcu pod vrat. Tako. Evo ovako. Zatim drva. Drva cepaj rukom. Ako nemaš sikiru. Boliš te ruka, ali jebi. Nema to veze. Malo to šakama. Imaš dosta. Dosta. 3. Dosta. Pritisnite slovo kao kao Coca-Cola. Znači I ovo sve uzmite. Tako. Crafting table ili na srpskom zemaljski sto. Ali pošto je srpski gameplay, mi ćemo pričati na srpskom. Tako. Ovdje je voda, možete se tuširati, kupati za školu. Ako brboć i upadneš, idete ima malo meduza, ali nema veze. A ima i zombija, što je jako jebeno. A ovdje vam više neće trebati, beskorisne su. Crafting table stavite ovdje, zatim dole stavite 3 daske. Pogledajte, ako ne znate Minecraft da igrate, gledajte, ne smijte se. Od mene možete sve da naučite. Evo, krevet, turska reč, ali potrebna za spavanje. Uništite crafting table ili zemaljski sto, kako bi na kraju mogli od njega praviti puno stvari. Da su ovo sve krave, bili bi dobro. Ovo su bosanske planine, zato što nema drva. Nemoguće. Pardon, ovo su vojvođanske planine, jer mi jedino nemamo drva. Nemoguće. Kosite travu za seme, ako ne nađete seme, ebi ga. Kosi travu. Krmača. Krmaču svinju. Jeste da je malo kockasta, ali nema veze, možete se najesti od nje. Kockasto meso, vidite. Pogledajte. Milane, je se ovo bilo okrećalo pre? Nije. Ovaj update je mnogo vredan toga. Poleti sirova prasetina. Nema veze, nema vatre, nema Boga, ne možemo da ispečemo. Kohnut ćemo travu. Nema veze. Dobro, nema veze. Idemo ovuda gore. Da vidimo šta ima gore na vidiku. Kuću, nemojte da pravite. Krave. Ili ja to vidim krave. Uskočite u vodu. Neće vam ništa biti, ne bojte se. Nemojte se usrati.
Jebem ti krave, trebaju nam, da vidimo. Crafting table, pardon. Prite ovo, Što si lopata? ovako, krampa. To, kopajte ovo ovdje, znači, kopaj dok ti krampa ne istekne vreme, ne vreme, život. I krampa živi, život krampe, tako, pogledajte koljskice što se okreću, da on treba, ako ne, uzimaj to i ne seri. Znači, trava, da, seme, ovo možete zasaditi, naravno, treba motika, bez motike nema leba. Kako piše blok kaldrme na ćirilici? Da, stavljeno je na srpski. Oprostite, to je pivo. Fino, izmrvite to. Pa, slušajte me sada dobro. Ako imate ovo, možete sebi da zazidate kuću. Pardon, ovo nije bilo tako u planu. Zašto se to tako dešava? Napravite kuću. Možda ste mislili da sam budale, ali više znamo o Minecraftu nego ovaj koji je napravio Minecraft. Evo, možete tu i čutnete i serete. Vidite, WC, poljski, evo. Da vam pokažemo, evo nas. Ako se iserete, možete nastaviti. Ali, da, ako ne odušite dupe, pogledajte šta će vam biti onda. Imaćete crnu mrlju na guzici. Zato obrišite se dobro. WC papir. Ako nemate papira, uzmite lišće. Bez lišća, ali lišćem obrisite dupe. Dupe, ovdje bacite smeće, otpadak. Znači, otpadak bacite, idite gonu zeleno, bacite ga, ne treba on. Jebeš crafting table, beži odatle. Možete da karate i krave, gledajte, učite, dođi vam, mala moja. Brške. Dođi, ovo je roketaj, ovo je roketaj, jebi ga, nema veze. Dođi ma, dođi ma, djećeš, jebate patak. A možeš ti meni da se saneš, nema frke, ja možeš. Jesi ti prdno? Ne. Glavno jednostavno smrdiš. Vidi, prati me, hoćeš da se ženiš sa mnom. Pa ja neću. Koljem kravu. I još nešto da znate, kad zato odlikujete kravu, dobit ćete kožu. Jebeš kožu. Bacite kožu. Neće vam biti od koristi. Bacite meso. Bolje da crknete nego da umrete od gladi. To bi bilo sve za danas. Vidimo se, ne vidimo se. Možda se vidimo. Aj, čao.